Fudbaleri Spartaka u nastavku takmičenja play-outa dočekuju Beogradski Rad. Utakmica se igra u nedelju 7. maja od 17 časova i ulazi slobodan. Prvotimac Spartaka Nemanja Glavčić smatra da se njegova ekipa dobro spremila za ovu utakmicu. Posle pobede nad Novim Pazarom u ekipi vlada jedna pozitivna atmosfera, što svakako pozitivno utiče na ekipu, ali i na igrače koji će se naći u timu. Nadam se da ćemo ostvariti povoljan rezultat, odnosno da ćemo pobediti u nedelju, jer dobrim igrama sigurno zaslužujemo to i imamo pravo da računamo na sva tri boda. Pogotovo u ovom play-outu svaka utakmica je teška, novi izazov, tako da maksimalno spremno dočekujemo ovu utakmicu, respektujemo protivnika naravno, ali mi imamo naš stil igre, mislim da dobro igramo u finišu sezone i opet kažem, ponavljam, idemo na pobedu. Ну, за нас то найважнее утакмице, найпринципіально за то, що ми три утакмице згубили Раду у прошлу сезону, задні утакмице тує у кучі 1-2, і у этом сезону так згубили дві утакмице.